Ćao, čao. Dobro jutro, dule sklek, pokret je lek. Jasno sunce. A vi kako ste? Prijatno, idemo Srbija. Igraj i pobedi. Dure sklep, pokret je lek. Peče. Šta kažete ljudi, kakva priroda? Jutro. Nemam pojma da li ima već 7 sati. Tu je negde. Ako vidite tablicu, znate gde sam. Prilike. 3 km dalje. E, ovako. Sad kao imam vremena da pričam. Tamo, vamo, brate, ludujem. Lepo je to, vi trčite, ali organizam mora da je ojačan. Znači, namesten, onako podešen, da bi imali zadovoljstvo da se ne bi kidali. Znači, uvek krenete u neku šetnju, ako je lepo vremen, stanete negdje, radite vežbice u pokretu, znači, trčkarate napred-nazad, ono, bočno, sa nekim pokretima, razgibavate, oblikujete ruke, noge, protegnete se ojačanja, otpor, ovako, onako, koristite neku klupicu, neku šipku. Gledate video. Gledate neku spravicu. Da se vi to lepo istignete, protegnete noći. I slušate priču. Svim smerovima. O pokretu. Gore, dole. Uvrnete se bočno. Šta sam sve ja shvatio? O kretanju. I to je najbolje pre nekog trčanja. Znači vi možete o zdravlju. Šakrate, tačkarate. Kako treba živeti, 15, kako se kretiti. 30 minuta, tu sam vežice u pokretu, začara. 30 minuta, otprilike. Čkaram lagano, i tako. Do termalnog bazena. Par sat vremena, i slušajte moju zagrevanje. Priču. Uživajte, prijatno, onda, na kanalu ste, dule sklep, pokrit je lek. Sve zlobove, i samo da kažem, malo aktivirali. Posljedan pozdrav za... Šortor, dole, zategnete tetivu. Nenada Božića. Dižete se na prsta, hvala, što bi se reklo, a prednji one svod, znači, pretplatite se, ujačate, ako hoćete, naravno, znači, tu uskakuće, bitno je, skakuće, meni bočno, gledajte kanale, ovo, ono, slušajte, čkarate, nema da se vežbići, dižete. Ćao, noge, dižete, savijete se, još mnogo lepih rukama, kolenima, i u lahterima, zdravo, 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 stegne savije, razumete, ja, ovo je, svojim delovima tela ste dobili tonus i onda vam je slobodno, onda idete, onda krenete opet opušteno ono trčanje. Znači, najbitnije je namesti se u stav, tonusirao sam celo telo i onda sam oslobođen svih stega, razumete? I onda samo gledam da sam opušten, da sam u ritmu. Pastir, pravac, gledam gde stajem, da izvrnem nogu, opustim cijelo telo, opustim i grudi. Udišem na nos, izdišem na nos i na usta, otvoreno, znači kad doću nekad da se izduvam, toku trčanja, baš ono, nekad mu dam
samo se opustite, obatite neki vaš tempo, normalno, malo sporije i polako, brzavate, uzata, vatate ritam. I ovaj... I uopšte... Ovaj... Kako se uči taj stil trčanja, ritam, opuštenost i to. Dok ne dođemo na kraj za brzine, znači oklembesite se, znači oklembesite se, znači pustite se u težinu dole, ulazite u ritam, dvojka, ritam, ritam, oklembešite ritam. I onda, to su vaši tvrdi, neutrenirani mišići, znači nije on lep osjećaj, što kaže u početku treniranja, prvih, da ne kažem, 5 dana, 10, 10 dana, 2, 3, 4 meseca. Znači, polako ulezite da dođete do te neke opuštenosti. Znači, dešava vam se neka nijansa uvek u treningu kad vi protrčite, pa pređete 2, 3 km, onda dolazite do neke opuštenosti, ovo ono, sad zavisi koliko ste vi ovaj utrenirani, ono, posle ranije se krči. I ovaj, idem sporo, trčim 10 minuta po kilometru. Ovaj, 10 je kao prosek, a ovaj, a treba da idem kao 6.25, ma kao neki trening, ali nema veze, opušteno. Trebao sam juče da idem ovu Straftu 8 km tamo, sam nazad uzbog da mi izbrdo. Lepa priroda, kao sam. Ovaj. I na kraju vam dolazi, znači oklembešeni u ritmu, opušteni, na kraju vam dolazi, evo da vidite, ima sena, ima ovo, Miran, u redu je, mi se znamo, mi sam ja prvi put ovdje. Povremeno dođem, daleko, daleko od Beograda. 15 km od bugarske granice, ako ste, znači, 10 sati baš trenutno, oko 15 km od bugarske granice. Ali moram tamo baš nazad ide. Sad beži malo ovamo prema, ide malo prema Boru. Majdanpeku. Znači, iz one naše oklembešenosti ritma, i opuštenosti, sve u stavu, stilu, znači mora da vam radi ruka, ne da se vam ukočene ruke u nekom stavu, tu pored tela i radi ruka, kao što noga stalno, znači da opustite tu u ramenu i ono da se klati, tako. I onda normalno prenese vam se ovdje i na grudi i na pluća vam se onda otvore. Razumete, vi ako zgrčite kao ovdje u ramenu, pa ne radite, onda vam je zgrčeno ovamo. I grudni mišići, kao međurebarni, ostali i ništa nismo te dobili. Znači, ovaj, sve se tu gleda, noge normalno pokušavamo, dižemo malo petu, normalno kad idemo sporije, ne možemo toliko, ali možemo čak i kad idemo u sporom ritmu da vežbamo, to je vežba da polačimo onu petu, znači savijao nam se kolenima i mi tada pumpamo cirkulaciju. I ako, na primjer, sparingujemo nekome, na primjer, ili sami kao nećemo, čisto vežbamo, koncentrisamo se na korak, a idemo sporije i onda uvežbavamo taj korak brži. To vam pokaže, na primjer, sat ako imamo Garmin ili Suunto Polar. Nije više tako popularno za jedino Garmin i Suunto. Pardon. Znači, i polako ulazimo u tu brzinu. Normalno, kad nismo utrenirani, onda radimo neke stotke, vežbamo stotka, pa na primjer 200 metara laganije ili ne moramo da ciljamo tačno mere 150-200
i onda opet neku stotku brže i tako u početku, posle 200-ke, 300-ke vežbamo, navikamo organizam, uradimo nekoliko 5 puta, 10 puta. U toku nekog trčanja možda mešamo 100-ke, 200-ke, 300-ke, obično te duže malo kasnije kad smo dobro zagrejani. Tako da, i samo vam to dođe, vi kad trčkarate, samo dođe lagano, lagano, pa organizam se pripremi, pogotovo, znači normalno ako ste radili ono razgibavanje pred, vi ste već ono utonusirani, razumete? Jer posle, organizam se koncentriše na ono tačno što radite, znači ako u trčanju, tačno ono što vam radi, kako radite svaki pokret, znači ako vi su vam drvene noge ravne, znači nema tog pritiska, cirkulacija, gore da se vraća krv, razumete, da dođe u srce, u pluća i vi normalno skamene vam se noge i tako sve se ubrzate, još kao idete na pete, sve tako, telo ne radi i veći je grč napor. Znači, fora je da trčite tako da vam se puls ne skoči. Ako vam puls skoči, znači ubije vam trčanje. Znači, fora je da trčite tako. Pravite te pokrete da je telo opušteno. Da uvatite inerciju, da bi vam puls bio što niži. Čim vam je puls niži, vi ćete duže vremena moći da izdržite, manje napor na telo. Sad je jedna velika uzbrdica, u principu je velika prvi 400 metara, posle ide blago, ali traje nekih 1,8 km. Tako, daži. I posle tamo do cilja oko 1,6 km. Pa da se okupamo u termalnom bazenu. Uzbrdo, sitni korak, neko kaže kao se nešto nagnemo napred, nema šta mi da se naginjemo, znači podloga se nagne prema nama, koliko se nagne to je to, a mi u principu držimo stav. Mi onako kažemo kod trčanja kod ravnog, malo smo nagnuti napred. E isto, tako, i uzbrdo malo smo napred, ali to što podloga krene prema nama, tako je kako je, i onda izgleda kao da smo se mi nagli. Naše, da mi radimo rukama, da malo ovako zatvorimo pesnicu, samo zatvorimo, ne mnogo da stiskamo i da radimo. Pokušamo malo da zadržimo vazduh, sekund, dva da zadržimo. Tako imamo bolji pritisak. Ja sam, kad sam radio neke, na primjer, 200 metara uzbrdo, na 200 metara postignem čak i 2 sekunde. Bolje vreme, onako ladno. Mi izgleda lakše da sam trčao. Znači, samo ga zatvoren pesnicom i malo zadržiš vazduh. Kad su velike uzbrdo, otvaram se usta i teško vi to možete na nos, ali uvek udahnete na nos. Zadržite malo. Udah, zadržite malo. Radi ruka. Znači ovo sad lagani tempo, pomaže i tu, znači uhvatite to disanje, kao da plivate, imate neki ritam i to napravi neku normalnu pritisku, lakše podnešete uzbrdo. Znači uvek ste u ritmu, u stavu,
u opuštenosti i na kraju, krajnjem cilju dolazite do ove do brzine. Znači, testirate se na razno raznim treninzima, kada znate, onda možete da lako ne imate puls metar, imate sat za brzinu i kontrolišete. Znači, treba da vežbate po osjećaju. Nekad na treningu radite nešto, deonice po osjećaju. Znači, kaže vam neko 10 puta 200, zagrejete se 5 do 10 km trčanja i onda kao 10 puta 200. Sad ne znam, minut pauze, 2 minuta pauze. U principu, minut je dosta. Na nekih 9 minuta, 10 tempo kod tih opuštenosti. Jer vama je cilj samo da gledate to 200 kako ćete, znači da pravite korak, da ovo vežba se stil, vežba se ne samo ja kao sad ću ja između roka, vreme roka. Ne, vi kod te brzine uvežbavate vaš korak, vašu tehniku kod brzog trčanja. Jer vas brzo trčanje čeka na trci. A vi trčete trku na 1500 i to je dugo dok vi vežbate 200 km. Znači 1500 jedan put, 5 km, 10, polumaraton. Znači vi tu da izvučete neku brzinu konstantnu na celu tu dužinu. Vi se uvežbavate ovim malim. 10 puta 200, 10 puta 300, 10 puta 400, 10 puta 500. Razumete kako napredujete, krenete, tako da vi slobodno možete kad krećete s treniranjem, trening 10 puta 100, pa kako ste u treningu, možete 5 puta 100, 5 puta 200, pa onda 10 puta 200, pa 5 puta 200, 5 puta 300. Razumete? A možete i neke piramide. Znači to kad uđete u formu, pa onda 100, 100, 200, 200, 300, 300, 400, 400, pa ono, 2 po 400. Sa tim pauzama koje hoćete. Minut, minut i po dva koji odaberete. Pa onda vratite opet 400, 400, 300, 300, 200, 200. Razumete, u principu menjate te kombinacije. Vaše telo se navikava na raznorazni taj napor. Znači, vaše telo, odnosno kao srce. A vi, najbitnije kad trčite, znači da se opustite, vežbate tehniku. To što to ima, da se ne opterećujete. Neka idete i kao malo sporije, ali držite se tehnike i koraka i pravilno. Znači ne, vi kad se pokočite, šire vam se noge kod tih deonica, znači kidate, ušla kiselina, razumeš, kidate se u rukama, plućima, peče vas, gotovo, ne razumete? Znaš, neko kaže no pain, no gain. Ma ti si, znaš, razumete, ugasio. Ti si gotov. U redu. Znaš, kad osjetite kod neke poslednje deonice, to je onda okej. Okay. Kod poslednje sam osjetio, to je onda. Ako vi tri deonice neke, o 500 metara već i pretposlednje, osjećate, ma idi. Pa još da kidete pretposlednju. Pa poslednju, pa užas. Evo ja sad uvatio ritam. I dok ja pričam, ja se opustim.
I ovaj, i ne razmišljam da li je sad uzbrdo, da li je ovako, onako, zajedno to bacio džubre neko, zajedno stvar. Ne razmišljate, vi se opustite, samo se držite ovako stila i opuštenosti i ovaj, i nije vam neki napad, razumete? Uđete u ritam i disanje vam bude okej, okay. To je to. To je to. Kad vidite malo da ste opušteni ili kao zaravni vam teren, vi ubrzate on opet malo na uzbrdo i onako malo se vidite koliko vam odgovara. Prirodno to trenutno neko stanja i ako razmišljate koliko imate još tamo dužine. Pogotovo razmišljate kad idete negde u prirodu, u daljinu. Razumete, hoću da negde da dođe. Vi morate tamo, ako je deonica do tamo, 10 km, 10, 15 km. E onda dobro razmislite gde ćete da idete brže, sporije, ovo ono. I velišete koliko ćete se umarite. Ali u principu ne gledate samo za taj dan, nego i za prethodne dane i ono što ste uradili i šta vas očekuje posle toga. Znači, morate da imate neki sistem, neki plan. Znači, to su planovi, malo jači trening, srednji, sporiji. A opet, srednji, jači, sporiji, sporiji, srednji, jači. E, razumete? I tako kombinujete. Znači, ako stvarno trenirate za neki maraton, vi praktično 4 jaka treninga morate da imate. Jedna je dužina, dve su kao neke deonice i jedna je kao fartlek, promjena brzine, igra brzine, ovaj, gde idete 5 do 7, 5 do čak i do 10 km. Promjene. Ovaj, ja sam išao oko 7 do 8 tih promjena i to sam između deonica, utorak, četvrtak ili utorak, petak. Ne možeš da izdržiš. I onda nedelja dužine. Zašto nedelja dužine? Jer ako se spremate za neki maraton, vi znate da je u nedelju maraton. Ne razumete? Premda to kao kod ovih, oni baš ih briga, ali kao vi imate vremena. Oni izađu ujutru u 6 da trče, tamo Kenija, ovo ono, čak je ono i pola 6. Razumete, izađete ovaj, u 9, trke se obično u 9 ili u 10, maraton, i vi u 9, idete onaj vašu deonicu zadat, ali pre toga imate zagrevanje, znači, na primjer, ja trčim u Beogradu kao do Ade, mislim, trčao sam kao nekad i sad nešto trčim, ali ne te specijalne deonice. Sad sam trčao neki dan 10.800 nadi, ali to ono, opušteno. I opet sam pao opušteno. Pazite, kad je šljaka neravno, vučete noge, vežbajte malo podigu poteta i ovaj... Da vam se ne desi, gledajte, kad je ravniji asfalt, ovo ono, ono, u principu nemate problema. Gledajte baš da nije neka rupa. Ne idete. Ovaj. Znači, dođete, to, i start u 9. Ako je trka u 9 tog treninga, nema veze, pola 9, to ono 9.15, stigli, to je to i odradite vaših tempa, 10, 15, 20, 25, 30 km. U principu, kažu ljudi ono, 2 sata, znaš, kad vama nekome dugo sat i po trčanje, bude ono baš dugo, razumete? I ako on trči kao
polumaraton 2:15, ali sad tipo je malo duže. Ali ovaj, onda navikneš sat i 4, sat i 50, 2 sata i do 2,5 sata. E, znaš, neko za 2,5 sata, ja sam trčao za 2,5 sata, trening oko 35 km. To je bio, a ovaj, mislim, trčao sam i 38, ali kažem, do sat i pol, bilo je 2 sata, 41 minut, cijela, znači, to je ekstrem do 2,40 i nikako više, kao nema potrebe. Ili se to kaže do 30-35 km i nema potrebe. Ali kažem, ljudi treniraju i 45 da naviknu tu dužinu. Ovaj, jel ovima crncima je 2,5 sata 45 km na treningu, razumete? I onda to je neka dužina i to je uradio. A to nekad, šta ja znam, da li odradi, kad će, šta će, ali bitno je, vi odradite, znači, raznorazne ovih, ovaj, razgibavanja, vežbice u pokretu, pripremate uvek trening, znači, telo se priprema, ti mišići, zglobovi, tetive, sve su u stanju zagrejanosti, napravljeno tonusa. Ovaj, znači, vi kad se krećete, vi opterećujete određeni deo tela. Znači, on dobija tonus. Čim opteretite neku težinu, vama se zgrči ovdje ruka. Znači, pravite taj tonus. Ali, najbitnije, zato što je kao maraton ili nešto, vi se tu krećete. Znači, najbitnije je da vi stalno izlazite ili u šetnju, ili nešto da se zezate, tačkarate i radite nogama, te vežbice u pokretu, znači samo krećete. E, krenete, trčite 15-20 minuta, zagrejate se, ne znam, 3 kruga od 1200 i onda radite na nekom poligonu, košarkaškom, rukometnom, te ravno, imate slobodno. Razume, tako je ona guma, evo, super. I vi to točkarate tamo, vamo, bočno, nazad. Razumete? Skokići, poskoci. Znači, vežbate ono u mjestu. Skačete, što kaže, ko konopac ili nešto. Vama se vežba tu, dole. Ovaj, skočni zglob i tako. Ono list. Znači, bitno je, zato što vežbate nešto u dugom pokretu, da vi stalno tu nešto se krećete, radite amplitudu, izvuci, izvuci, ali ono stalno pumpa, pumpa, mišić vežba, ne nešto da ste u grču, kao malo neko, da radite. I vi stalno svaki dan, znači najbitnije, to kao danas ležim, sutra trčim, znaš, dva dana ležim pa onda trčim. Ne, idite u šetnju, u neko razgibavanje, ovo malo vežbice u pokretu, trčite ovo bočno nazad. Razumete, neke vežbice kao za korak, kao ono sprinterski, ono liči. I ovaj, evo sad idem tamo nizbrdo do cilja, da završavamo ovo dule sklep pokreti lepo. I ovaj, znači, bitno je to da se krećete, ovaj, napravite neku tu kilometražu, broj pokreta 15.000, 20.000, razumete, 30.000 u toku dana. Znači, ako hoćete za maraton da se spremate, vi ovaj 6 mjeseci, da vam bude prosjek 30.000 koraka svaki dan. Mislim, ima tu vama sat, ovaj meri, kad vi radite ovako rukom, on meri kao korak. Razumete? Znači, to uvek da vidite 30.000. Vi ako imate to 6 mjeseci, pa makar vi to samo sve kao hodali, brzi hod, razumete, trčali 2-3 km dnevno, vi vjerovatno da ćete moći da trčite i maraton. I razumete, jer to je količina, količina pokreta, vežbanja. Znači, sve ono vežbate, i šetnja,
pečkaranje, vežbice u pokretu, razgibavanje, stezanje, vežbe opterećenja, nekadne snage i tako to. Evo sada nastavimo da trčimo, pošto je na nizbrdo, tako da hvala lepo na pažnji koji gledao do kraja. To je to. U principu, ako te hoćete da nešto kao znate, ali ono kao čisto, ono rekreativno, rekreativno, vi znate kako se krećete, kako vežbate, i uvek tako isto kao šetnja, peškaranje, šetnja, bitno da ste aktivni, dobro vam je za zdravlje i određeno ste spremni. Znači, što hoćete kao malo neki cilj, onda malo neki cilj nešto dogradite. Razumete, bitno je uvek da izađete iz kuće i da krenete napolje, ono u šetnju, zategnete se oprema, znači fit, dry fit, Nike majice, preko majice, Aruma koji sledi polumaraton, mnogo lepe majice, dobre, sa rupicama, teksta, znači super sam zadovoljan s njima. Tako da, prijatno, Dules Play pokriti leka. Uživajte u prirodi i normalno ono, zdravija hrana, znači proso, sočivo, heljine, pahuljice, osene, čija seme, cimet, kurkuma, začini neki, džumbir, bosiljak, peršun, staljate, beli luk, roze luk, ali crni, paprika, paradajz i tako. I tako sve stavljate, samo nemojte da preterujete mnogo ono sa jedom, ono da jedete, da u jednom količini, kad naporo trenirate, onda dobro i tri puta jedete, kad manje trenirate, onda i dva puta jedno može da jedete. Tako da, to je to, bitno je da ne pojedemo mnogo, opteretimo organizam i ujutru na prazan stomak, normalno kad ustajemo malo vode ili vode ono sa limunom ili tako nešto. I to je to, idemo na potrebi. Vežbice i ostale obaveze i onda popodne uveče da radimo još jedan trening. Ili samo tu idete u šetnju i razgibavanja i tako da. Za neki drugi trening vam je kao lakši i tako, rasteretio vas od ovog pretanog srca, ali tako taj neki sistem. Miksovanje ne možete samo da trčite, jer onda se stvarno opteretite zglobove, pokidate zglobove, mišiće. Ne razumete, mora na određeni način tim vežbicama vi to nameštate. Ne razumete, i ojačavate i nameštate. A to je najbolje, znači tonusirate, pojačavate ono pre nekog jače kao trčanja, a onda vam se kidaju noge te krive, pa čak i gore vam je poremećeno. Znači vi kad radite rukama radite ovde, znači vidite, vi kad pumpate ovo, to pumpa radi ovde oko srca, pluća, razumete, tu se sve prosekuliše i onda to lako podnese posle vi kad trčite. Duboko dišete, ono, mora pumpa srce na vezu u noge, vraća se, pojača na srce, trčite brzo, puls se pojača, razumete? A ovo vam je kao kad radite kao neki lakši napor i ovo ono i vi tu tako milujete, masirate srce i pluća. Dišete duboko da pročistite taj vazduh, ne razumete, da povratite se. I tako, u principu morate da držite neku bistrinu. Čim ste vi umorni, preumorni, ovo ono, razumete, ili ne spavate dovoljno, ne jedete dovoljno, ne znam, vitamina, proteina. I tako, i ne razumete, preterujete u treningu, znači ishrana, spavanje.
a u principu vi uvek treba da se opustite, znači uvek relaksirani, znači nemojte nešto da ulazite u neke, ovaj, u neke razgovore, neke objašnjavanja, neka nerviranja, znači opušteno, ono, zađete tamo nešto, da se opustite u životu, idete u šetnju, neka muzikica, neka prijatna i tako, uživate. Kad ovako šetate, onda, znači, onda slobodno opuštena meditacija i samo na nos. Znači, to je obavezno. Ili laganije trčite i 10-20 km. Ja sam pokušao i polumaraton idem. 1-30 ili ono, razumete, kao da trčim samo da dišem na nos. Razumete, zato što ono, šta ja znam, mogu sam i brže. 1-25, ne? I brže i, ali ono i srčiš 1.30 i samo ono pokušavaš da treniraš, mislim, ono, to lepo i okolj, tako da, to je to. Druga sklep, to su te lepo, to je dobro. A ovaj, treba imati volje za ova snimanja, tako to i kao šta ću da pričam, da kažem. Pa obično se vrti malo ono kao, slično isto, ali tako, nema veze, dolazi neko drugi, ide. Ćao, prijatno. Večera su utakmice. Košarka, fudbal. Ovaj, odbojka, šta se igra. Basketaši završeni, šampion Evrope, tako. Đoković, da, tenis. To je to. Košarka 14:40. 45. Ćao, prijatno. Idem da uživam u termalnom bazenu. Bum, tu je sklep, pokriti leg. Ćao. Buć. Ode ste. Specijalni pozdrav za kolege. Marka 1, Marka 2. Acu. Radmila. Boška, Boškića. Zokija. Babina. I tako dalje. Gde smo to? Pa vidite, termalni baze. 37 stepeni. Ili 39.2. Tu negde. Uživancija. Sati, koliko je sati? Sati je nedelja. Nedelja koji 10. septembar, 9 sati, negde 9 sati, termalni, odoh, vraćam se u grad, večera sam na poslu, kolege, vidimo se samo za njih, moram prebacim ovo na YouTube da kolege gledaju, samo za njih. Vidite to malo leđno, malo prsno, ovo ono, ogledam da mi nispadne telefon i tako uživamo. Razgovorio se dobro za kožu, dobro za želudac, popijemo vode. Da smo popili preko pola litra, sad ćemo da napunimo 7,5 deci i vraćao se večeras na poslu. Gledamo koji Đokovića. Košarka u 14.40, u autobusu gledamo malo, a bitno gledamo drugo poluvreme, nećemo odmah. Kraj prvog i posle gledamo četvrtu četvrtinu. Osit ćemo na tenane, ostalo. Dođemo kući. Prijetno. Ćao.